U jesti, mi je zgodna jebut. Pa najzgodnija, šta si mislio? Stupu s toba. Šta ti je to? Ko je? Ko je? Sve. To na oku, šta ti je to? Na oku? Možda mi je nešto onaj... Gdje da ti ući s tim? Upao... Hej. Evo ga, besa života mi. Aj, koji cringe, kako će mi cringe safat od sada, ne? Eno ga. Ovo je preloše izgleda. Jel prošlo? Ja ne znam što ljuš, ja ne znam što čovjek sada kažem na ovo. Šta bi? Ja upnuo slučajno oko Boga. Ovo cringe me jede, jebo vas čača u pičku. Vas jebo otac u pičku. Joj. Joj, cringe. Joj. Joj, cringe pedi, ti cringe u pičku. Kako cringe. A, ljudi, laku noć. Ovo cringe, jebo, Italija mrtvi. Jao koji cringe, meni nije dobro, ja umirim od cringe-a, znači ja ću samo ovako upat, zagrav. Joj. Ovaj se ne zna ljubit prije svega, ovaj je Besa totalno pogriješio, daj da mu ja pokažem Besa sada. Oj, sad ću mu ja pokazat Besa, gledajte sada ovo, ja ću se ubiti. Rasturit ću vezu s njom. Ovo nije mi dobro, ovo nije mi dobro. Šta ona hoće sad? Dobro. Pa sam da načelnik da sazna. Oj, odaj adavica, jabota. Ajde. Aj, te krinđa, hoću sebi iskapat. Krinđa. Aj, majko, ujeda za oči krinđa, aj. Aj, za kapke ujeda. Kaka oj, kako me cringe jede. Još to moj momak kao ne dim, jel? Koji cringe, nije mi dobro. Ja, meni u životu gore nije bilo, jao kako loš roleplay, mislim nije loš roleplay, ali tako je cringe, znači ja umirim od cringe-a, umirim, gdje je načelnik of duty. Oj, tresa se, aj nije mi dobro, oj šta ću ja sad, kako ću se ja sad ponašat kad se vratim tamo, aj kako ću se ja ponašat, šta ja sad njemu da kažem, kako ja da nastim ovaj roleplay, ja se sebote poljubila s frajerom, French kiss preko Besa, aj panika, oj F8 quit, gas sve, gas matak, kablove, gas stream.